Dobar dan, dragi prijatelji. Evo da vam se javim još jednom, samo da vas pitam kako ste. Vi ćete mi odgovoriti u porukama dole, znači da li to ide nabolje i šta se dešava. Neko vreme se nismo, da kažem, viđali, družili. Verovatno u narednom periodu nećemo, ali eto, s vremena na vreme javit ću vam se čisto da vas podsjetim na neke stvari. I vezano sa svim tim, želim da vam ispričam jednu vrlo poučnu priču koja će vam, pretpostavljam, baš onako pomoći. Znači ovako, bila su dva čoveka. Jedan je preplivao reku, a ovaj drugi se zvao Smith. To je ta priča. Verujem da ste izvukli pouku neku iz ove poučne priče. Jer jeste? Nije vam baš jasno. E, takvu pouku mogu da izvuku vaši najbliži, jer vi sami, kad kažete neću više da kockam, časna reč. Prestaću da kockam u ponedeljak. Samo da se sad ratosiljam ovih dugova i mene više kocka neće videti. Ja, kad dođe proleće i kad se vrate ptice, selice sa juga, prestaću da kockam. Samo da dobijem, da mi prođe ovo i nikad više. Evo, kunem se, nikad više. Evo, verujte mi, nikad, nikad više. E, znači, ona priča ima više pouka i nekako je jača od svega ovog što vi govorite. Broj jedan, sami sebi. Bukvalno lažete, manipulišete sobom. Još gore ako verujete u to što govorite, po hiljaditi put, tu su onda neki problemi mnogo, mnogo dublji u koje ne bi sad ja ulazio. Treća stvar, lažete roditelje. Roditelji rade po principu emocije i oni hoće da vam veruju. Hoće da vam veruju zato što su oni u strahu. Roditelji su u velikom strahu, jer oni sebi postavljaju pitanja šta će biti ako sledeći put napravi veći dug, kako da vratimo, svi smo već u kreditima, prodali smo nekretninu, jedino možemo da se selimo iz ovog stana, dokle više, šta ako digne ruku na sebe, šta sutra kad se bude oženio pa ga ostavi žena, spakuje dete, odvede tamo u Australiju, šta nećemo da ga viđemo i tako dalje i tako dalje. Znači, strah dominira iz te vaše želje. Nemojte više, molim vas, da želite ništa. Ništa. Evo, vratite se unazad šta god da ste poželeli, šta se desilo od toga? Ništa. Zato što iza želje odmah stoji, znači, ono u koloni očekivanja. Samo da prođe ovaj tiket, samo da mi padne dva puta zaredom u veliku seriju, samo da klizne u malu, samo da mi da jackpot, samo da ovo, samo da ono. I kad vam čak i da to, tu se završava i odmah krećete drugim putem. Ne onim koji ste vi hteli, planirali i tako dalje. Ne, nego vas kocka ili što bi rekli neki đavolja rabota, tera, znači, u stramputicu. Znači, bez želja, bez očekivanja, bez ičega. Izvucite, molim vas, pouku iz ovoga da se ne bi probudili za 6 meseci sa glavnim pitanjem, jao, danas mi je rok, jao, šta, kako da pomeram, jao, ko me sretnu danas, jao, gde da bežim, jao, kako... Zovete sve više, direktno vi koji imate problem. I kad pitam da li je porodica upoznata sa tim,
Odgovor vaš znate ko je. Ma gde smijem da im kažem, ubio bi ih. Već su mi vraćali, ne smijem da im kažem. Pali bi u nesvest. Nemojte da dozvolite da i vi padnete u nesvest i čitava porodica da padne u komu. Jer onda ste u problemu tek veliko. Ja želim ovom prilikom, znači, da pozdravim sve vas koji pratite ovaj kanal. Ovi koji ne prate, ako vam nešto znače, ovi snimci, ima preko 350 klipova, zapratite to tamo, kliknite i tako dalje, ako hoćete da dobijete neke obaveštenje i tako dalje, ako nećete, nemojte da zapratite ništa. I da pozdravim, znači, snimatelja ovog specijalnog klipa, na čiji nagovor sam i odlučio da snimim ovaj klip, jer kao što znate, ne snimam. To je naš saradnik i specijalni izaslanik iz nama prijateljske i bliske Crne Gore i bratske, naravno, direktno iz centra Podgorice, znači, je ovde došao da bi imali neke konsultacije oko dalje saradnje, otvaranja nekih stranica i nekih projekata, dakle, velikih i važnih za regionalni sadržaj i za sadržaj zemalja jugoistočne Evrope. Znači, evo, ja ovom prilikom se njemu zahvaljujem. Evo, on je klimno glavom u znak dakle, tog odobrenja i znači nas dvojica, tu imamo jednog saradnika za medije koji trenutno se sprema da zapali cigaretu, da pozdravljamo njega i on pozdravlja vas i znači budite i vi i zaslanici svog života i budite savjetnici svoji, ali da sebe savjetujete na pravi način, izvorno, a ne da vas savjetuje zlo. Ako vas zlo savjetuje, kao što je do sada bilo, ostaćete na polju zla. A tu vam se dobro nikako ne piše, jer dobro i zlo ne idu zajedno. Veliki pozdrav od mene, živi bili i veliki porasli.